Još jednom pozdrav svima i vama, dragi prijatelji, na mom YouTube kanalu. Danas je jedan poseban dan, jedan poseban šabat, jer je za ceo pravoslavni svet veliki praznik, Božić ili rođenje Hristovo, kako mnogi o tome govore. I ono o čemu želim danas govoriti, a to je kada se navršilo vreme, Bog je poslao svoga sina jedinorodnoga. I zaista, kada razmišljamo o rođenju Hristovom, kada razmišljamo o Božjem planu spasenja, kada razmišljamo o njegovom utelovljenju, kod Boga nema ni da žuri, a nema ni da kasni. Tačno kada je došlo vreme da se Hristos pojavi i uđe u naš svet, to se tačno tako i desilo. Dakle, istorijski, savršeno, precizno, tajming je učinjen. Zašto je to važno? Zato što je Hristos naš spasitelj. I baš kao što je Hristos došao tačno na vreme, u njegovom prvom dolasku, njegovo utelovljenje, na isti način će se desiti i njegov drugi ponovni dolazak, tačno na vreme. Kao što kaže Lukino evanđelje, kada se navrši vreme neznabožaca, onda će Bog učiniti ono što je potrebno da učini u svoje vreme, to jest u pravo vreme. I rođenje Hristovo je jedan od ogromnih, najvećih presedana unutar Božje tvorevine. Sveukupne Božje tvorevine, ono uključuje da je večni Bog postao jedno od stvorenja, to jest jedan od nas. On je ušao u naš ljudski rod i doneo je spasenje, dobru vest svima nama, da bismo mi bili iskupljeni. I taj tekst, kada se navrši vreme, se nalazi u Galatima poslanici, u Novom Zavetu, u 4. poglavlju, 3., 4. i 5. stih, gde sveti apostol Pavle kaže sledeće: tako smo i mi, dok smo bili deca, robovali načelima ovoga sveta. Svi smo mi robovi greha. Celi svet je, kaže sveta Božja reč, prodan pod greh od strane Adama. I mi smo robovali, kako kaže ovde apostol Pavle, tako smo mi dok smo bili deca robovali načelima ovoga sveta. Ali kada se navrši vreme, poslao je Bog svoga sina, rođenog od žene, poslušnog zakonu, da iskupi i oslobode oni koji su pod zakonom, kako bi nas Bog usvojio kao sinove. Zašto je Hristos došao? Da nas iskupi, jer smo pod zakonom. Šta to znači da smo pod zakonom? To znači da se nalazimo pod velikom osudom greha. U Rimljanima poslanice 3. poglavlja apostol Pavle kaže: jer je plata za greh smrt. I on kaže: jer svi sagrešiše, svi bez izuzetka, izgubili su slavu Božju. I Hristos je došao, nas koji se nalazimo pod zakonom, pod njegovom kontrolom, pod njegovom osudom, osuđeni na večnu smrt, on je došao da bi nas iskupio od kletve zakonske i da bi nas doveo u njegovo carstvo. I cena koju je nebo izdvojilo za nas je neshvatljiva. Mi to sada ne možemo čak ni da pretpostavimo. Dakle, jedno ljudsko biće ima beskonačnu vrednost. I Hristova žrtva za ljudski rod, za sveukupan ljudski rod, uključuje vrednost svih pojedinačno. Tako da kada se to zbroji, kada se stavi na brojku, a mi ćemo to kroz večnost proučavati, mi ne shvatamo šta je Bog učinio za ljudski rod. Nažalost, na ovom prostoru narod se Hrista seća samo kada je Božić i kada je Vaskrs, a u svem ostalom, znači to su dva dana od 365, znači 363 dana se ne seća gotovo pa uopšte. Dani prolaze, nižu se, menjaju se jedan za drugim, idu neki praznici, neke slave i preslave, ali od Hrista nema ništa, samo kada je Božić, kada oni računaju njegovo rođenje i kada je Vaskrs, uglavnom se tada sećaju Hrista. I zato je Hristos centar svete Božje reči. On je centar plana spasenja. On je centar iskupljenja i on bi trebao da bude centar našeg života. Jer kroz svu večnost
Najvažnija ličnost sa kojom ćemo želiti da razgovaramo biće Hristos. Najvažnije saznanje koje ćemo imati jeste saznanje o Božjem planu spasenja za ljudski rod. Mi sada to onako prihvatamo verom i nekada, ponekad, kada smo onako ispunjeni Duhom Svetim, osjećamo težinu toga. Ali u većini slučajeva, pa tako, to uzimamo kao činjenicu, kao nešto što bi rekli zdravo za gotovo, a ništa nije zdravo za gotovo. To je jako skupoceno i jako vredno što je Bog učinio za nas u Hristu. Zato, zašto je Hristos to učinio? U ovome trećem stihu, tako smo i mi dok smo bili deca robovali načelima ovoga sveta. Koja su to načela ovoga sveta u Rimljanima, poslanici? U 8. poglavlju imamo opisana ta načela ovoga sveta i tu ćemo samo pročitati nekoliko tekstova iz Rimljanima, poslanice 8. poglavlja. Od 18. do 22. stiha. Apostol Pavle kaže ovako: zato smatram da patnje sadašnjega vremena nisu ništa u poređenju sa slavom koja će se objaviti na nama. Ta slava koju smo dobili kroz Hrista i sva patnja. Ljudi se često kukaju kako im je teško u ovome svetu, kako su u problemu, kako pate i tako dalje. Ali Pavle kaže, sva patnja ovoga sveta nije ništa u poređenju sa slavom koju ćemo dobiti u Hristu. Jer materija iščekuje objavljivanje Božjih sinova. Jer materija je podložna ništavnosti, ne svojom voljom, nego preko onoga koji je pokorio, to je Adam, ali pritom pružna je nada da će se i sama materija biti oslobođena robovanja raspadljivosti i dobiti slavnu slobodu Božje dece. Jer znamo da sva materija zajedno uzdiše i da je u bolovima sve do sada, i ne samo to, nego i mi koji imamo prvine, naime duha, i mi u sebi uzišemo i željno očekujemo spasenje. Jer sva materija, kaže Pavle, trpi i uzdiše da se jave sinovi Božje. I ako pogledamo životinski svet, biljni svet, sve oko sebe, sve strada, sve trpi i sve uzdiše, jer Bog čeka da se mi javimo, to jest da se Duh Sveti u nama, dakle, ispuni njegova sila, njegovo delovanje i da budemo nanovo stvoreni i nanovo rođeni. I rođenje Hristovo je jedan izuzetan događaj. Meni je žao što nije zapisano u Svetom pismu da otprilike znamo kada je tačno, nego ovako imamo prilično nagađanja. Ali ono što je Bog hteo, a to je da ne obraćamo pažnju toliko na datum, koliko na Hrista. Nažalost, ljudi obraćaju veliku pažnju na datum umjesto na Hrista. Datum im je mnogo bitniji i mnogo važniji. Sve ono što rade, što bi rekli ovi pravoslavni trbuhougodje, im je mnogo bitnije nego li ono što je sam Hristos učinio za nas. I Hristos mora biti u centru. Iz istorije znamo da Hristovo rođenje nije slavljeno do 360 i neke godine. Jednostavno, to nije uopšte praktikovano u ranoj crkvi, apostolskoj crkvi, to nije bilo uopšte značajno za crkvu, nego je Hristos bio taj koji je bio značajan, ali jedan od rimskih biskupa, papa, je počeo da to uvodi polako i uglavnom su se uhvatili za 25. decembar, Bog Sunca i njegovo rođenje i Saturniju i sve ostalo što tu postoji, i naravno to je ostalo do današnjega dana. U Rimljanima, poslanice 5. poglavlja, također čitamo reči koje su vrlo važne kada govorimo o tome zašto je bilo bitno da Hristos dođe tačno u svoje vreme. I u 5. poglavlju od 6. stiha kaže: zaista dok smo još bili slabi, Hristos je u vreme svoje za to bio određeno umro za bezbožnike. Zaista teško da bi se ko umro za pravednoga, ali za dobrog čoveka neko bi se možda i odvažio umreti. Ali Bog nam je pokazao svoju ljubav tako što je Hristos, dok smo još bili grešnici, umro za nas, koliko ćemo se više kada smo njegovom krvlju proglašeni pravednima po njemu biti i spaseni od Božjega gneva. Jer kaže tamo, jer kao što kroz jednoga čoveka, 12. stih, je ušao greh u svet i preko greha smrt, tako je smrt se proširila na sve ljude jer su svi sagrešili. Zašto se
Hristos rodio. Da bi umro. Hristos je došao na ovaj svet da bi umro. I zato nemamo toliko zapisan taj datum Hristovog rođenja. Jer kroz jednog čoveka je u svet ušao greh i kroz greh smrt i tako se smrt proširila na sve ljude. I svi smo mi osuđeni na smrt. I kada Sveta Božja reč kaže da je Hristos na krstu umro, to jest da su naši gresi stavljeni u Hrista i sve naše smrti su stavljene u Hristu. On na krstu nije umro jednom, to jest za jednog čovjeka. U njemu smo svi mi umrli, u Hristu na krstu. Svi mi. On nije umro umjesto nas, nego smo mi našu smrt umrli u Hristu da bi mogli da živimo. I onaj koji je ušao u naš svet, ja sam o tome govorio na kanalu Balkan Info, od trenutka kad je čovjek pao u grije do Hrista, to je neki 4000 godina prošlo do njegovog utelovljenja, ljudski rod se toliko pokvario da Bog nije intervenisao i da plan spasenja nije prešao u drugu fazu. Druga faza je, dakle, kaže tamo u petoj Mojsijevoj, Jakov kada čita, to je u prvoj Mojsijevoj Jakov kada čita blagoslov pa za Judu, kaže o tebe će doći Šiloh, onaj koji treba da dođe i palica vladalačka neće se uzeti od njega. Dakle, reč je o Hristu. Da Hristos nije došao, zlo bi zavladalo ovim svetom. Jer kada čitate izveštaje u evanđeljima, šta ćete videti? Pa vidjet ćete da je hiljade i hiljade ljudi bilo opsadnuto demonima. I sve što je Hristos radio, isterivao je demone iz ljudi i lečio njihove bolesti. Ljudi su bili neverovatno bolesni i neverovatno opsadnuti demonima. I da se Bog nije umešao, ljudski rod bi brzo skliznuo u totalnu propast. To je istorijski trenutak kada je to trebalo da se desi. Druga stvar, Hristos je trebao da dođe iz judinog plemena. U vreme kada se Hristos utelovio, to je kada je rođen, posljednji vladar Izraelija je bio judejac iz judinog plemena. Posle njega, posle njegovog rođenja više nemamo iz judinog plemena. Proročanstvo se ne bi moglo ispuniti i trebalo je da hram bude tu. Sve vreme kad je Hristos rođen. Dakle, hram je trebao da postoji nakon 70. godine, hrama više nema, znamo da je bio razoren. Tako da kada kaže tekst, a kada se navrši vreme, kada se navršilo vreme plana spasenja, i naravno, sad nećemo o tome govoriti, knjiga proroka Daniela 9. poglavlje, 70 je sedmica određeno tvome narodu, da se očisti greh, da se dovede večna pravda, da se pomaže svetima svetima itd. Znamo da se sve to navršava tačno u to vreme kada je Hristos rođen, kada je Hristos uronjen i kada je Hristos otpočeo svoju javnu službu. Tako da se tačno vreme navršilo. I kada govorimo o drugom Hristovom dolasku, isto će biti kao i sa njegovim prvim dolaskom. Tačno na vreme će Hristos doći. Neće ni poraniti, a neće ni zakasniti tačno na vreme. Ali ono što treba da se desi umeđu vremenu jeste da se jave sinovi Božji. Da se jave deca Božja koja su iskupljena u Hristu, koja su oprena u njegovoj krvi, koji su umrli sa njim na krstu u njemu i koji su dobili njegov nepozajmljeni božanski život da žive novim životom. To je ono što nam je obezbeđeno u Hristu. I nemamo drugog puta da idemo u carstvo Božje. I neko malo pre spomenu, a to je da će i istočna crkva, pravoslavna crkva, preći na 25. decembar po gregorijanskom kalendaru. I da im se Isaija 53 nešto ne dopada, ali i Jovan 14.6 im se uopšte ne dopada. Tako da mnogi tekstovi u New International Version Bible, mnogi tekstovi u Starom Zavetu, a i mnogi tekstovi u Novom Zavetu, stihovi su jednostavno obrisani. Nema ih. Zato što su politički nekorektni. Zato što nekim ljudima ne odgovara da je Hristos Hamašijah, da je on Mesija, da je on put, istina i život, da je on jedini način kako možemo doći nazad Bogu. Sve religije sveta kažu, o da, ako si dobar čovek, ako se žrtvuješ, ako radiš to, to i to, dobit ćeš spasenje. Ne. Spasenje dolazi isključivo samo i jedino kroz Hrista. Zašto? Zato što smo svi mi, iako možemo da budemo dobri ljudi, po prirodi osuđeni na smrt.
I bilo je potrebno da neko satre državu smrti, a to je Hristos učinio na krstu, da mi možemo da imamo dar večnog života i to nam je obezbeđeno. U 1. Korinćanima, ista ta misao koju nalazimo ovde u Rimljanima 5, u 1. Korinćanima u 15. poglavlju, istu tu misao nalazimo u 21. stihu, gde kaže apostol Pavle sledeće. Jer pošto je smrt došla posredstvom čoveka, i vaskrsenje mrtvih dolazi posredstvom čoveka. Jer kao što Adam u svoju miru, tako će u Hristu svi oživjeti, ali svako u svom redu. Hristos kao prvina, a zatim za vreme njegovog dolaska, oni koji veruju u njega. Mnogo je dobar ovaj tekst, koji je izuzetno jasan. Dakle, 1. Korinćanima 21. stiha, jer pošto je smrt došla posredstvom jednog čoveka, tako je i vaskrsenje mrtvih došlo kroz jednog čoveka, kroz Hrista. I najviše im smeta to, to je zanimljivo, najviše im smeta Hristos kroz kojega je došlo vaskrsenje, kroz kojega je došao novi večni život, to najviše smeta. I oko toga se najviše vode bitke danas u religiji. Kada govorimo o novoj svetskoj religiji, o novom svetskom poretku, mesta za Hrista u tom novom svetskom poretku neće biti. Zato je za nas važno da mi imamo Hrista u svom srcu i da već Hristos koji se rodio i koji je ušao u ovaj svet, da on bude rođen u našem srcu, u našem umu, u našem biću i da njegov božanski život bude prisutan u nama. I zato mi govorimo u našoj terminologiji biblijskog rečnika da mi imamo kakvo rođenje? Novo rođenje. A od koga je došlo to novo rođenje? Pa od onog koji se utelovio. Od Hrista nam je došlo novo rođenje, da mi više ne živimo, kako kaže sveti apostol Pavle u Galatima, nego da Hristos živi i stanuje u nama. Da budemo nanovo rođeni i da budemo spremni za carstvo Božje i za dolazak Božji. I sada imamo jedan tekst u Starome zavetu, u knjizi proroka Miheja. Izuzetan tekst, 5. poglavlje, 2. stih, a ti Betlehemo. Betlehem je, bajit je kuća, a lahem je hleb. Betlehem je kuća hleba. Betlehem je Davidov rodni grad, njegovo rodno mesto, gde je David rođen. Hristos, Hamašijah, Mesija, treba da dođe iz Betlehema, iz judinog plemena, iz Davidove loze i da bude rođen u Betlehemu. Hristos treba da bude rođen u Betlehemu. I ko je taj koji treba da bude rođen u Betlehemu? A ti, Betleheme, Efrato, koji si premalen da budeš među hiljadama judinim, iz tebe će mi izaći onaj, Šiloh, onaj čija palica vladalačka se neće uzeti od njega, koji će biti vladar u Izraelu čije poreklo od večnih vremena. Ko je taj koji je utelovljen u Betlehemu? Onaj koji je od večnih vremena, koji je Hajah. Ja sam onaj koji jesam. Večni Bog od večnih vremena rodit će se u Betlehemu, u Davidovoj lozi, u kući hleba, kao hleb živi, svići će s neba i gde će da ga stave u tanjir za životinje. Jasle su u stvari tanjir za životinje. Hristos je stavljen u jaslice. Zašto? Zato što je on hleb živi koji je sišao s neba. Večni Bog koji je sišao s neba. Koji je Hajah od večnih vremena? Bog večni. A Emanuel s nama. Bog, kakav tekst. Da se prosto naježiš. I Hristos je tačno tamo rođen. Ali, u tom Betlehemu nije bilo mesto za njega da se rodi bar u nekoj pristojnoj sobi. Nego je morao biti rođen u štalici, to je mala pećinica, gde su bile koze, ovce, jagnjići, jarići, magarence i još nešto verovatno je bilo tamo. I kada je rođen Hristos, kada su ga stavili u jasle, a Danilo ima puno jagančića i one male jaslice za jagančiće, da on tamo njima stavi da one nešto brste, i verovatno su te male životinjice, jagančići, jarići, došli i malo su njuškali su tog malog
rođenog princa, rođenog cara u Betlehemu koji je hleb živi, koji je sišao s neba. Kakav je naš Bog? Koliko nas voli? I nije mu bilo teško. On je znao da će da ga to snađe, da će da se rodi baš tamo u tom Betlehemu. I ne samo u Betlehemu, nego čak i u toj štali. I mogu da kaže, pa čekaj, ma neću da idem među one dole, one pokvarenjake, one bezveznjake, one izopačene, neću da idem. Ali ne, on nas toliko voli, jer smo toliko skupoceni, ma kaže idem, makar se rodio i u toj štalici tamo, makar me njuškali jagnjići, jarići i ono magareje i Nikola vjerojatno tu oko njega. Idem tamo, zato što ih volim. Jer ja sam hleb koji silazi s neba. I koji jede od ovoga hleba, živeće koliko? Zauvek, kaže Hristos, kakav je naš Bog, kakva je njegova ljubav. I Lukino evanđelje, kada opisuje taj događaj u Betlehemu, rođenje Hristovo, i kada slušamo o svemu tome, to je nešto zaista, zaista veličanstveno. Nećemo sada imati puno tekstova, ali drugo poglavlje od 4. do 7. stiha Lukinog evanđelja čitamo sljedeće riječi. Lukino evanđelje 2:4-7. Samo da vidimo. Ovako kaže to. Tako je Josif krenuo iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u Davidov grad, rodno mesto Davidovo, koji se zove Betlehem, kuća hleba. Kad kažemo Betlehem, to ništa ne znači. Ali kad kažemo Betlehem, mi dobijemo pravo značenje. Zato su menjali neke stvari i ta transliteracija nije izašla na dobro. Jer je bio iz Davidovog doma njegove porodice, da se upiše s Marijom, koja se dotada već udala za njega i bila je u poodmakloj trudnoći. I dok su bili tamo, Došlo je vreme da se porodi i rodila je svog sina prvenca i povila ga i položila u jasle, jer u konačištu nije bilo mesta za njih. Večni Bog, onaj koji jeste Hajah, onaj koji od večnih vremena rodio se, povila ga i stavila ga u jasle. Jer nije bilo mesta za koga? Za večnog Boga u nijedno na kuću, u jednu sobu, za njega nije bilo mesta. I znate šta? I danas nema mesta za njega. Isto tako. Kaže Jovan 1:14. Svojima dođe i oni ga ne primiše. Kada danas Hristos dođe, bit će veliko pitanje da li ima mesta za njega u mom srcu, u mojoj kući, u mojoj porodici. Da li ima mesta da se rodi u mom životu i u životu moje porodice? Ili nema mesta? Za njega nego moramo u neki štalicu, u neke jaslice da bude stavljen. I onda od 8. do 14. stiha u tom kraju, kaže, bili su pastiri koji su boravili napolju i noću čuvali stražu kod svojih stada. U to vreme, najniži stalež ljudi su bili pastiri. Na nižem stupnju od njih su bili gubavci. I pastire niko nije fermao ni za šta. Kad ti kaže danas ti si čobanin, onda ti je sve rekao. I u ono vreme kad ti kaže da si čobanin, onda ti je to sve rekao. Zašto je to bilo tako u ono vreme? Zato što pastiri kada bi jeli nisu imali to obredno pranje da ruke urone u vodu i da propuste vodu do lakata da se obredno peru. I pošto su oni jeli tako sa rukama koje nisu bućkali u tu vodu ili nisu imali, oni su za Jevreje bili nečisti. I tako su ih i smatrali, kao nečiste. I Bog je imao Iroda, Bog je imao Pilata, Bog je imao Kajafu, Bog je imao prvosveštenika, imao je Fariseje, imao je Sadukeje, elitni ljude tog vremena koji su sedeli u Senidrionu i koji su mozgali o Mesiji koji treba da dođe. I Bog čeka te ljude tamo dole na zemlji i niko ne razmišlja o njegovom Mesiji koji treba da dođe. Ali oni nečisti pastiri tamo džaraju onu vatru i čuvaju stražu kod ovaca da ih ne pojedu bukovi, medvedi, lavovi, što god da tamo ima, ne znam. I Bog kaže, evo imam ljude dole.
one koje oni smatraju nečistima, ali oni razmišljaju o mome Mesiji. Oni ga toliko vole, oni ga toliko cene i kaže, hajde ja da siđem dole, da im progovorim neku reč o tome o čemu oni pričaju. I tekst nas izveštava i kaže, i anđeo Boži je stao posred njih, i slava Božja je zablistala oko njih, i oni su se veoma uplašili. Gabriel, siđe dole, ja bih voleo da ovde siđe sad u ovom trenutku, da vidim da li bi istrčali na ona vrata ili na ova, ili bi se nabili pod dupu svi dole i kukali, jao šta je ovo, šta nas nađe. Oni su se prepali. Slava Božja, šekina Božja koja se pokazivala nad hramom, nad miška, nad šatorom, jedan put je to sve bilo tu prisutno oko njih. Anđeo mi je rekao, ne bojte se, a evo objavljujem dobru vest o velikoj radosti za sve ljude, jer vam se danas u Davidovom gradu rodio spasitelj, u Betlehemu se rodio Mašija, spasitelj. Hamašija kojega su oni očekivali, on je danas rođen u Davidovom gradu, u Betlehemu. Hamašija Adon, Bog, a ovo mi je znak, naći ćete dete povijeno i položeno gde? U jasli. Sad su oni razmišljali, u jasli. Dete rođeno i povito i stavljeno u jasle, a naš Mesija. Jedini koji su očekivali Mesiju u tom trenutku su bili ti pastiri. Ovi ostalih je bilo baš briga. Kada Hristos bude došao drugi put, ljudi će biti šokirani. Kako je moguće da je došao, a da ja to ne znam? Pa jeste, tebe će da titra. Sve ti je lepo napisano. Uzmi ili ostavi. To je ono što Bog kaže. I onda kaže, odjednom se uze anđela, pojavila silna nebeska vojska, anđel se ovaj podigao i došla je vojska koja je hvalila Boga i govorila, slava Bogu na visini, na zemlji mir među ljudima. Dobra volja, slava Bogu na visini, na zemlji mir među ljudima, neka bude dobra volja. I onda su oni otrčali brže bolje, Betlehem im nije bio predalek, otrčali su tamo i videli su dete gde leži povito u jaslama. I onda od 25. stiha čitamo, a u Jerusalimu je živao čovjek koji se zvao Simeon. Nećemo sve detalje. Taj čovjek je bio pravedan, bogobojazan i čekao je utehu Izraelovu i Sveti Duh je bio na njemu. I Bog mu je Svetim Duhom otkrio da neće vidjeti smrti dok ne vidi njegovog Hamašija. Simeonu Bog kaže, Simeone, nećeš vidjeti smrti, nećeš umriti dok ne sretneš Mesiju. I tog dana se dešava sledeće i ponese Duhom Božjim, Duhom Svetim, došao je u Migdaš, u hram, i kada su roditelji unili dete Jaša, spasitelja, da na njemu izvrše obred propisan zakonom, to je obrezanje osmog dana, uzeo ga je u naručje, blagoslovio Boga i rekao, sada, Bože, po reči svojoj, otpuštaš slugu da umre u miru, jer moje su oči videle onoga preko kojega ćeš doneti spasenje. Preko kojega ćeš donesti spasenje. I zaista je Hristos taj preko koga dolazi spasenje, koje si pripremio pred svim narodima, svetlost za prosvetljenje neznabožaca i slavu tvog naroda Izraela. Svetlost za prosvetljenje svih neznabožaca i slavu tvog naroda Izraela. Kroz Hrista dolazi spasenje za sveukupan ljudski rod. Onaj koji je rođen u Betlehemu, koji je stavljen u jasle hranilište za životinje, onaj koji je hajah od večnih vremena, on donosi spasenje za sve neznabožce. I za nas koji danas sedimo ovde, i za vas, dragi prijatelji, koji ovo slušate na mojim YouTube kanalu. Spasenje je došlo kroz Mesiju. I Simeon je te reči izgovorio nadahnut, ispunjen Duhom Svetim i Duhom Božijim. I u trećem poglavlju, od 23. stiha Lukinog Evanđelja, ko je taj Hristos, kaže. A kada je Hristos započeo svoju službu, imao je oko 30 godina.
Bio je, kako se smatralo, sin Josifov Ilijev, Matatov, Levijev, Melhijev, Janajev, Josifov, Matatajin, Amosov, Naumov, Eslijev, Nagajev, Matao, Matajlin, Simeonov, Josihov, Jodin, Jovanov, Resin, Zorovavej, Salatilov, Nirijev, Melhijev, Adijev, Kosamov, Elmanov, Irov, Isusov, Eljarov, Jorimov, Matatov, Levijev, Simeonov, Judin, Josifov, Jonavavov, Eljakimovom, i tako dolazi na kraju Enosov, Setov, Adamov i na kraju Božji. Hristos je Sin Božji, Ben Elohim. Dobro nam došla. Onaj koji je ušao u ovaj svet, onaj koji je od večnih vremena, onaj koji je Hajah, onaj koji je hleb života koji je sišao s neba, on je došao da donese spasenje za narod Božji, za izabrane Božje. I kada kaže tekst tamo da je Hristos jagnje Božje koje nosi na se grehe sveta, to nije samo izjava Jovana Krstitelja, to je istina, duboka istina o Hristu kao našem spasitelju, kao našem iskupitelju. I zaista trebamo da se radujemo u Hristu. Iako ne znamo tačan datum njegovog rođenja, iako ne znamo tačan datum kada se to desilo, mi znamo zašto je on došao. Došao je da nađe i spase ono što je izgubljeno. Da se jave sinovi Božji, da bi se sva tvorevina Božja iskupila od propadljivosti i od raspadljivosti u kojoj se nalazi. I kako je dobro da kao Simeon, kao Zaharija, budemo ispunjeni Duhom Svetim, da možemo da poslušamo glas Božji, da možemo da prihvatimo dar Božji, da prihvatimo hleb koji je sišao s neba, onoga koji je od večnih vremena, onaj koji je večan po sebi, da bismo mogli da služimo Bogu živome, da bismo bili njegov narod i da bismo bili njegova deca. I evanđelista Matej također opisuje Hrista, njegov rodoslov, i on ga malo na drugačiji način opisuje. Ovo je rodoslov Ješue, Davidovog sina, koji je bio Avramov sin. Od Avrama se rodi Isak, od Isaka se rodi Jakov, od Jakova se rodi Juda i njegova braća, od Jude Tamara, i Tamare rodi se Feres, i Zara, od Feresa se rodi Esrom, od Esroma se rodi Aram, od Arama se rodi Aminadav, od Aminadava se rodi Nahson, od Nahsona se rodi Salmon, od Salmona se rodi Rava, od Salmona i Rave bludnice rodi se Boaz, od Boaza i Rute rodi se Ovid, od Ovida se rodi Jesej, a od Jeseja se rodi David iz Davidove loze, dakle, pošto je Josif iz Davidove loze, i Mirjam je iz Davidove loze, se rađa i dolazi Hristos. I možda jedna mala divergencija odvajanja od teme. Kaže Ron Wyatt, kada je pronašao kovčeg zaveta koji mu je Bog pokazao tamo ispod Gulgolet, tamo gde je bila Golgota, i pošto je bio zemljotres, ploča na kovčegu, pošto je on bio stavljen u određen kamen sarkofag, ploča od ozgu koja je bila pukla, i on je video je dole kovčeg zaveta, i on je to očistio okolo i sklonio je tu ploču. I kada je sve očistio, pošto je to trajalo danima, trebalo da se iznese, bilo je šuta koliko hoćete, nije moglo da se uđe, kamenje, bilo to sve zatrpano, onda su bila tu četiri anđela. Četiri anđela koja su stavale i čuvala su kovčeg zaveta. I kaže, oni su podigli poklopac kovčega zaveta i sklonili ga u stranu, i kaže, ja sam video unutra onu posudu sa manom koja je tu i ploče zakona, koje sam izvadio i stavio pored kovčega zaveta koje su stajale na nekom kamenom podesku. A na samoj ploči površini kovčega zaveta na poklopcu je sa leve strane, koje su dalje ako gledamo tu, stajala krv Hristova koja je curila od ozgu kad je bio zemljotres, kad je Hristos umro, kad je kazao svršeno je, onda je tu kapnula krv. I kad je odneo tu Hristovu krv u telavim, u jednu laboratoriju, i kada su kazao, ajde sad da stavite u fiziološki rastvor na 70 stepeni i neka se to ljuljka,
za ne znam koliko sati da vidimo šta će biti. Pa kaže, to je suva krv, tu nema ništa. Posle 70 sati ispostavilo se da je krv živa. Kaže, ajde sad uradite analizu koliko hromozoma ima ta krv. I kada su radili analizu koliko hromozoma ima, ona ima samo 23 hromozoma od majke plus jedan Y hromozom koji je došao od oca koji je odredio pol deteta. Nema od oca hromozome, zato što je Hristos začet od Duha Svetoga. I to je sve snimljeno. I kada su ga pitali ti koji su radili laboranti u laboratoriji, kaže, kako je ovo krv? Koliko je to staro? Pa kaže, 2000 godina. Kaže, kako je moguće da bude živa krv posle 2000 godina? Kaže, čija je to krv? Kaže, to je krv vašeg Mesije kojega ste vi razapeli na krst. Kaže, svi koji su bili u laboratoriji su plakali. I svi su prihvatili Hrista istog momenta, bez razmišljenja. Sve je to snimljeno na kasetu i kaseta je stavljena u kovčeg zaveta. Kada bude bio nađen, kaseta će biti izvađena i taj snimak koji je napravljen tamo negde 90. godina prošlog veka će biti prikazan da ljudi znaju da Hristos jeste večni Bog, da ima samo 23 plus 1 hromozom, da je začet od Ruaha Kodesh i da je nadprirodno ušao u ovaj svet da donese spasenje svima onima koji ga veruju. To je toliko velika istina, to je toliko bitna istina, da je to nešto izuzetno. I mi treba da verujemo u njega celim srcem, umom i bićem. I od 17. stiha kaže: i ukupno rodoslov broje od Avrama do Davida 14 kolena, od Davida do vavilonskog robstva 14 kolena i od vavilonskog izgnanstva do Hrista 14 kolena. Hristovo rođenje zbilo se ovako. Dok je njegova majka bila zaručena za Josifa, a još pre nego što je on legao s njom, nađe se da je trudna od Duha Svetoga. A Josif, pošto je bio pravedan čovek, nije želeo da živi sa njom, ali ni da je razotkrije, nanešio je sramotu ili da je osudi na smrt, već je hteo da je prikrije. I dok je razmišljao o ovoj stvari u svom srcu, odjednom mu se prikazao u snu anđeo i reče: Josife, sine Davidov, ne boj se uzeti za ženu svoju Mariju, jer je od Duha Svetoga ona začela. Ona će roditi sina i nadenućeš mu ime, ovdje kaže Isus, jer će on spasiti Jašija, on će spasiti narod od greha njihovih. Sve ovo se dešavalo da bi se ispunilo ono što je zapisao prorok Božjim uputstvima. Gle, devojka će zatrudniti i rodit će sine i daće mu ime Emanuel, što znači s nama Bog. Josif se probudio iz sna te učinio sve kako mu je zapovedio Božji anđeo i uzeo je za ženu. I nije legao s njom sve dok se dok ne rodi sina svog prvenca, te mu nadenu ime Jaša, spas. Hristovo ime znači onaj koji je spasitelj, koji donosi spasenje ljudskome rodu. I zato evanđelista Jovan u 3. poglavlju kaže sledeće, čime ćemo i završiti ovo naše današnje proučavanje Svete Božje reči. U 3. poglavlju od 12. stiha Jovan je zapisao sledeće reči. Hristos kaže: ako ne verujete kad vam govorim o onome što je zemaljsko, kako ćete verovati ako vam budem govorio o onome što je nebesko? Ako vam govorim o običnim stvarima, kaže, niko nije izašao na nebo osim onoga koji je sišao s neba, Ben Hadan, sin čoveči. I kao što je Mojsije u pustinji podigao zmiju, tako i sin čoveči mora biti podignut, da bi svako ko veruje u njega imao večni život. Jer je Bog toliko voleo svete da je dao svog jedinorodnog sina, da niko ko iskazuje veru u njega ne bude uništen, nego da ima večni život. Jer Bog nije poslao svog sina da on sudi svetu, nego da se svet spase kroz njega. I neka nas Bog blagoslovi, braće i sestre. Baš kao što je Hristos začet u Marijinoj materici, to je Mirjam, od Duha Svetoga, baš na isti način vi i ja možemo biti rođeni od Duha Svetoga. Da hodamo u novom životu, da imamo novo srce, da imamo
novi um, da imamo Hristov nepozemljeni život, život onoga koji jeste. I kada nam kaže Božja reč da spašeni sa ove zemlje, da će biti viši od anđela, znate zašto? Zato što mi imamo nepozajmljeni život onoga koji jeste. On je uzeo naš grešni i uništio ga u sebe, a dao nam njegov večni. I neka nas Bog blagoslovi, da se radujemo u Hristu, da veličamo Hrista, da slavimo Hrista, da uzdižemo na svakom mestu, gde god se nađemo, jer je On spasitelj naš, On je iskupitelj naš, On je hleb života koji nam je darivan od večnoga Boga, to jest On je večni Bog koji se darivao za nas da mi živimo večno sa Njim. Amin. Amen. Blagoslovljen da si Bože naš, silni i uzvišeni, moćni ti koji si od večnih vremena došao u naš svet, koji si rođen u Betlehemu, koji si položen u jasle, u hranilište za životinje. Slava neka ti je što si ti hleb živi koji je sišao s neba. Hvala neka ti je što si nas toliko udostojio i toliko se ponizio da bi tvoj nebeski, večni, samopostojići život podelio sa nama, a da bi na sebe uzeo naš greh i da bi nas iskupio. Slava neka ti je što smo u tebi, caru naš Hriste, iskupljeni, što smo u tebi oprani i očišćeni u tvom životu, u tvojoj smrti, u tvome vaskrsenju. I blagoslovi nas u ovim danima prazničnim za ovaj prostor, da možemo da kada nas ljudi pozdravljaju da uzvisimo tebe, tvoje ime, tvoju slavu, tvoju silu. Blagoslovi nas, naše domove i našu decu i učini da budemo dostojni predstavnici tvojeg nebeskog carstva ovde na zemlji. Da dostojno odgovorimo na tvoju ljubav, na tvoju milost, na tvoju dobrotu. Ispuni nas tvojom svetom prisutnošću i Duhom Svetim. I baš kao što si ti Duhom Svetim, svojim Duhom Svetim ušao u ovoj svet, ispuni nas Duhom Svetim i rodi se u našim srcima, caru naš Hriste, da mi više ne živimo nego da ti živiš u nama i da ljudi ne vide nas nego da vide tebe. A tebi slava, sila, moć i čast neka je na ljubavi, na milosti, na daru spasenja, večni, moćni, silni, uljubljenom, sinu tvome Hristu, doveka večno i u sve vekove vekova. Amin. Amen.